U ovom videu ćemo razgovarati o stvarima koje bi mogle doći za Fortnite Mers koji nam se uskoro bliži. Pokazat ćemo vam jako zanimljive skrivene poruke i jedno jako čudno stvorenje koje bi moglo da zaluta Fortnite mapom. Ali pre nego što krenemo na sve ovo, obavezno ostavite like na ovom videu, hajmo da porovamo jedno 5000 lajkova, ukoliko želite još ovakvih videa, još ovakvih teorija o Fortniteu, znači vraćamo serijal, tako da obavezno lupite like, hajmo 5000 lajkova da bi znao da li biste želi i dalje da gledate ovo, obavezno ostavite subscribe na kanal jer nam jako malo fali do 120.000, znači pozdrav za sve ove ljude koji su se subscribe-ovali, ukoliko želite pozdrav samo se subscribe-ujte na kanal, uključite obavezno zvonce, također koristite moj support kreator u shopu koji je Not crtica Luxi sve velikim slojima i obavezno mi šaljite na Instagramu ukoliko želite pozdrav. I kada smo sve ovo uveli, možemo da krenemo da pričamo o tome koje će stvari biti dodane u Fortnite Mers. Ok, znači da krenemo od početka. Ukoliko niste upoznati, Fortnite Mers je event koji dolazi bukvalno svake godine kada je noć vešica u Fortnite i koji nam donosi neke jako strašne i spooky stvari koje, znači od koje vam se kosa podigne na glavi i jednostavno naježite se kada vidite te sve stvari. Uglavnom, jako su neverovatne i svake godine Fortnite pokušava da napravi novi spektakl, a update za ovaj Fortnite Mers bi trebao da se desi 29.10. u sredu i taj update bi trebao da donese sve te stvari koje će nam pružiti Fortnite Mers. A sada ćemo da krenemo da pričamo o nekima, znači pričamo o tome skinove koji će doći za ovaj event, znači imamo bukvalno sve imena i bukvalno ću da vam pokažem lokaciju u igrici koja je već krenula da dodaje te tajne ukrase, znači bukvalno ćete se zaprepasti kad budete vidjeli šta sam pronašao, znači bukvalno su sad već ubačeni duhovi u igricu. Zamislite šta će tek biti ubačeno kada bude došlo vreme do tog pravog update i kada pravi update bude stupio u igru. Prvo ću vam pročitati ove skinove, pa pričat ćemo još malo pa ćemo ući u igru da vam pokažemo taj neverovatan detalj i tu neverovatnu skrivenu poruku. Ovako, znači ovo su skinovi koji će doći, ovo je 100% potvrđeno zašto je HypeX to stavio na Twitter. Znači ovako, imamo ovako Skull Trooper Neon, imamo Gangster Monster, imamo Ghoul Troopera, imamo Quiddle Team Leadera, imamo The Dark One, Slurp Creature, Wraitha, Pell Spooky i Modern Witch. Znači, najviše me zabrinjava ovo Ghoul Trooper, da li će stvarno vratiti OG-a nazad u shop, ne znam, jako sam zabrinut zbog toga, zato što ne bih želao da se vrati još neki OG da upropaste još više igricu, zato što će bukvalno svi da nosi Ghoul Troopera ukoliko se bude vratio, znači, lobby od 90 ljudi nosi će ga 75%, znači, svi će imati bukvalno Skull Troopera i svi će ga ono mainovati, znači to se bilo dešavalo i sa Skull Trooperom ukoliko ste igrali kada su ga bili vratili, ali kao što sam rekao, jako bih jedva čekao da vidim šta će se sve desiti s ovim skinima, kako će izgledati. Imam neke zanimljive tipa kao što je Slurp Creature, Modern Witch, Gangster Monster, The Dark One i Cuddle Team Dark. Ovo će da bude brutal, znači to je onaj medved, onako baš ono strašni medved i ono jedva čekam da vidim kako će to da izgleda. Također možemo možda da očekujemo neki veliki event sa nekim velikim čudovištem, jer bukvalno Fortnite svake godine čeka da napravi neki spektakl, jer ova sezona je bila spektakl, morat će da urade neki ogroman spektakl što se tiče Fortnite Mersa ukoliko bi želeli da nastave sa ovime i ukoliko bi želeli da održe taj broj igrača, zato što je sad Fortnite jako aktualan, sad će i zima i bukvalno će nam se spremati neverovatni eventi. Jako sam srećan zbog toga i jedva čekam da vidim kako će to da izgleda. Također bit će dodatno mnogo ukrasa, bit će dodati novi lobby, čak možda će da bude promjena i u mapi kao što je bilo i prošle godine i bukvalno jedva čekam da vidim svoje promjene i stvarno me sada zanima vaše mišljenje dole u komentarima, koje je vaše mišljenje, šta mislite šta će biti dodano. Obavezno mi svi pišite na Instagramu koje su vaše teorije i vaše teorije zavere, znači ja tu kao maksimum vidite sve linke dole u opisu, možete mi tamo pisati, možete da razgovarate sa mnom o tome, ukoliko imate neki lik obavezno mi tamo šaljite da možemo da pričamo u videu. A sada idem da vam pokažem tu lokaciju u igri. Ej, ej, gazde, alo, alo, e, e, e. Ok, ljudi, evo nas, stigli smo tu, ubili smo ovog nuba i ljudi, kao što vidite, lendo sam u lazy leg čisto ono da bi uzao. Ok, evo ga još jedan nub ovde, imamo još jednog potencijalnog no scoopera ovde. Opa. I, o, ne, umrećeš najnormalnije bre, nemoj da me nerviraš. Uglavnom ljudi, landali smo ovdje malo dalje od Lazy Lake kako bi mogu da vam sve objasnim šta se dešava. Znači kao što vidite, nalazimo se u Lazy Lake-u i ona stvar koja je nama potrebna se nalazi ovdje. I dolazi još neko, da li si realan? Da li si realan, beži od mene, pusti me da snimim klip, ne mogu da te no-scopujem više ovoliko. Da li su ovi ljudi realni, ja ne mogu da verujem.
Znači, gdje smo stali? Nalazimo se trenutno u Lazy Lake-u i kako bi vam pokazali ono što je potrebno, trebamo skroz da odemo do ove kuće ovdje koja se nalazi 157 metara od nas. I sad mi je žao da ne napustim moj Lazy Lake-a, da ne ubijem nekoga još zato što sam ih sve ovdje sahranio, ali ljudi, ipak vam moram da pokažem, tako da brzo ćemo otići do tamo. Inače, ljudi, ova stvar koju ću sada pokazati je jedna jedina koju imamo trenutno kao dokaz da će uskoro doći Fortnite Mers u igricu. Za ostale nismo sigurni, ali 100% znamo da će biti neki event što se tiče znači tog noć veštica, zato što to se svake godine dešavalo, tako da će vjerovatno i ove godine isto da se desi. Znači, jednostavno, Fortnite Mers će biti tu svake godine, su priča da se vratiti Gold Trooper, međutim ne znam baš, ali kao što vidite, evo ga, ovako izgleda ova kuća i sada ne znam zašto su je ono izabrali, ono možda zato što je tako napuštena, negde zabačena i onda jednostavno niko neće moći da stigne do nje. Ali uglavnom, kada uđete ovdje u ovu kuću, ono normalno vam izgleda, možete da uđete ovdje i izađete napolje, ali ono što nas zanima se nalazi u ovoj ovdje sobi, i evo ih mini i bolje ovo, znači u ovoj ovdje sobi se nalazi i već možete sami da vidite šta je to, to su ovi kao duhovi, znači kao duhovi, kao što vidite ima ih 1, 2, 3, znači 3 komada, ovo sam video od Community Gaminga, evo ok, sada sam ga udario. Uglavnom, sada mi je ostalo samo 2 komada, znači evo ga ovdje i ovdje, znači imamo samo ta dva, i ovdje imamo neke medvede, i ovo je verovatno jedina stvar koju dokazuje da će doći Fortnite Mers. Također, kao što smo rekli, na Twitteru se vodi jako velika debata da li će da dođe Ghoul Trooper ili ne, bukvalno svi pričaju da će doći Ghoul, ali ja baš i nisam siguran za to. Ali to je to, znači ovo su te lokacije koje sam imao da vam pokažem, znači kao što vidite ovaj duh, ej, tako da to je to što se tiče te lokacije koje se nalazi ovdje, i to je ta što se tiče Fortnite Mersova. Ali ljudi, eto, dok sada farma ovo i dok se završava ovaj game, želim da vas pitam koje su vaše mišljenje o ovom Fortnite Mersu. Evo glik, gdje si, hoćemo i tebe da ne uskupamo. Ne, nemoj da bežiš od mene, a zašto? Ide na uskup. Ne, nisam uspio da ga lijepo na uskupa. Moramo broj 2, moramo opet da ga na uskupamo. Hajmo, 3, 4, sad. A, beži, bre, nema da je nerraš. Znači, ne mogu da ga na uskupa. Znači, na uskupu sam ga, ali ga nisam ubio. Znate kako to nera, kad uradite dobro na uskupa, ne možete da ubijete lika. Okej, i uglavnom, krenuo sam da pričam šta mislite o tome, kako će izgledati ovaj novi Fortnite Mer i šta će biti dodano u njemu. Znači, ja mislim prvenstvo da će biti neki event, znači ono baš paklen event, zombi će vjerovatno isto biti vraćeni. I ono, bit će totalno super i čekat će se jedan spektakl, zato što u Americi je to baš ono veliki praznik i bukvalno ga svi ono slave, tako da ja sam odlučio da malo pričam o tome. Ali ono, bukvalno bit će neki spektakl neverovatan i sada hoću da idem da pobedim ovaj game i da poubijam ove likove, osim ako me neko ne snajpa i padnem dole. Evo glik, zašto, a zašto svi ne znaju da hodaju? Ne, moram da ga trepujem, idemo trep za vas, ne. Ima RPG, a nećemo ga ljudi. A brate, a zašto su svi tako loši u ovo vrijeme? Ne, nemoj, a jadan je, a ne, a zašto si tako okrutan, Luxi? Okej, baš je jadan bio. Evo ga, RPG smrljivi, znači... A znate koliko mi ga je sad žao? A nisam trebao da ga trepujem. A dobro, nema veze, šta da se radi? Šta da se radi kad ne zad igra? Zašto ne mogu da no-scope-ujem? Evo ga. Zašto ne mogu da no-scope-ujem? Okej, sad me neki treći počeo da puca. Ide no-scope. Ne, uzmi mi kill! Zašto si mi ukrao kill? Zašto si bio? Sad si gotov. Ukro mi je kill, brate. Mrtav si sad. Gdje si? Sad si gotov. Samo da uzmem materijale. Sad si mrtav, dečko. Ukro mi je kill, brate. Ukro mi je no scope za video. Dođi vamo. Bravo majstore. Opa, neki Ghoul Trooper, ne Serator Mix.
Ubio me, ne. Koji sam ja glupan. I ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste obavezno ostavite like, share, subscribe, postavite se član Luxi Armije, a mi se vidimo. I peace.